Pa šta, 50 ljudi se puškara 24 sata i niko ništa, ne? Svi živi, pa, tako, daj. 24 sata se puškara, 50... Pa nas trojica da smo se puškarali, više bi ljudi ubili. Više bi ljudi stradalo. Onako ide se u terorističku akciju. Ono su ljudi koji se spremaju za, ne za terorizam, da brane svoju domu, onako obučeni. Sa onim minobacačima, onim raketama. Ja ono ni deci ne bi dao 12 godina da se onako... Moraju neko da im napiše bolji scenariju. Tim ljudima dole. Ti ljudi dole. A možda je bilo neophodno da deo ljudi koji ima stvarno nameru da nam uzme čitavu duhovnost se zaustavi na ovaj način. Znači nisu... Ovo su jako komplikovane stvari, mnogo boli, mnoge stvari, previše nas izlazi u javnost, daje neke analize koje su jako teške. Dragan savršeno dobro poznaje geopolitičku strategiju tih velikih sila koja je izašla, koja ima interese. Šta je ovo za njih? Dragane, šta je ovo za njih? Ništa. Šta ovo znači za jednu silu kao što je Amerika i Engleska? Šta znači za Rusi? Šta znači za Francuze i Nemce da ovako nešto organizuju? Šta, mi ćemo da utičemo? Kurti će da ih zaustavi. Mi smo kolateralna šteta i nije ovo prvi put. Je li tako bilo s Račkom? Je li tako sa Srebrenicom? Je li tako s Ovčarom? Je li tako s Markalama 1? Je li tako s Markalama 2? Je li tako sa Tuzlanskom kapijom? Evo na Kosovu ćete navesti još 50 primjera. Je li tako u Hrvatskoj? Je li tako u Bosni? I mi svi zaboravili, sad nešto rat, je li tako? A imamo 400 primjera da je sve to tako bilo. I sad od jedan put svi se bavimo... trivialnim stvarima, ne bavimo se bezbednošću naše zemlje, niti interesima naše zemlje. Po cenu da su izvesne stvari pogrešno utvrđene i pogrešno urađene, mi moramo da branimo to. Ali šta nam je bitno ovde da odbranimo? Da prepoznamo politiku koju je Dragan dao, interese tih velikih sila, i da se uklapamo kroz to što ljudi vide na način kako on vidi, pošto je duboko u tome, a da profesionalci slični meni se uklope u interese tih političkih struktura i da onda možemo da damo pravi odgovor za ovu situaciju. A ne da se polivamo kofom izmeta svaki dan i samo da vičemo ti si kriv, on je kriv, ja sam kriv. Naš posao jeste svih nas da u čitavu ovoj situaciji prvo dovedemo ljude da budu spokojni i da oni znaju da situacija nije izmakla kontroli, a da interesne zone, interesne sfere će pokazati u narednih mjesec dana tragove. Čisovo tragovi, ko ih je izmislio, ko je uradio, s tim što je za mene kontraproduktivno da neki Arkan priča o borbenim akcijama, ja to nazivam čoveka koji sad priča, za mene je to kontraproduktivno, i da on objašnjava način i tako dalje, da će se to obiti u glavi Srbiji zbog toga. Jer su svi smeli da pričaju osim njega. Svi u nebi nije smeo nikada da priča. Niti je trebao time da se bavi. Niti on treba da uđe u to. Ali, znate šta je kod nas? Patriota, koliko god hoćete, ljudi, možda stvarno jeste patriota. Čak ni to ne mogu. Znači, ne zameram čoveku, možda i jeste patriota. Možda i ljudi koji su nastradali, stvarno su nastradali kao srpske patriote. Ali ne ide tako. Ako su napravili tu grešku, morali su da plate. Neki su platili životima. Neki su u zatvoru.